Dobar dan ljudi i dobrodošli u novi video. U današnjem videu nastavljamo sa supermarketom. Znači ja sam malo igrao, ali nisam primetio da sam ja sve vreme bio mutovan. Znači nisam bukvalno ništa uradio, sem što sam zaradio malo parica i platio sam neke dugove ovdje. Sad imamo za ovo, ali ja neću to još uvek da kupim, sačekat ću malo. Samo sekundu da uslužimo gospođu, koliko? Znači 1, 2 i 40, kada ćeo. Znači neću ja da kupujem to dok nemam malo preko parica, da ja ne bankrotiram ili nešto. Ovo je će kod nas. Ali ja nikada nisam vidio. Znači, nevjerovatno ni ne može ništa okolo. Igrica je još uvek u Early Access izdanju. Koliko? 1, 2, 3, 4, 50. Aj, čao. I svi koji su mi do sad bili, platili su mi karticom. Dok sam bio defengovan. Užas. Sve u svemu, znači, uzet ćemo mi sad ovo. Kad smo mi? Aha. Znači, ajmo mi to sad da pomerimo, da to ne izgleda ružno. Ali kao, ne kapiram, šta smo mi uopšte dobili time? Samo sekundu, gospodine. Ne znam zašto mi je tako proširilo. Da upalimo mi svetlo. Dobro večer, gospodine. Koliko? Tačno, hvala puno. Proširilo mi je ovo ovdje, jednostavno ne znam šta mogu da stavim ovdje. Možda još jednu kasu. Evo mi sve ovo malo da približimo jedno drugom. Samo sekunda. Koliko? Change 12. Jaja, change 5. Aha, nemamo mleko. Znači, market. Treba nam mleko. Poručimo mi to odmah. Kartica. Ne. 12,5. Doviđenja. Da mi uzmemo mleko. Mleko mi zauzme 2 police. Karticom. Ok. Znači ja mogu da završim dan. Evo je još jedna gospođa. Što da ne? Poneska nam je te kafe. O, ja mislim da je ovo malo i igrica ubagovala. Ne bi trebali da ulaze ovako kasno. Mislim bolje po mene. Ali ja hoću da malo kupim proizvoda. Znači meni fali. Fali mi. Ovo mi fali. Ovo mi fali. To je 110 dolara. Znači za to imati pare. Čekaj, ali ja imam sve, samo me to zanima. Jel imamo ove uljice, imamo brašno, hleb, ulje. Znači brašno, hleb, ulje. Ulje mi je svuda. Znači paska, šećer, voda. Paska, šećer, voda. Mleko, jaja i ova dva smo poručili i sir. Imam samo mleko, jaja i sir. Ok, daj da poručim ja ovo. Moramo da završimo dan. Start next day. Znači ja sad, ček da vidim.
pa da ja ovo mogu da povećam. Ok, i brašno je opalo malo. Brašno može da mi ostane kako. Ok, kupujem ovo. Opa, ovoga sam imao jako puno zapravo. Nema veze, nek se nađe. I ova kafa. Znači, kako? Jel ja imam neki novi zadatak? Šta mi je zadatak? Nemam, koliko vidim. Otvorio sam. Da ja uzmem ga, lakim ovo. Sad, ja bi ga zaposlim kasjerku, ali ja ne mogu. Znači... Šta ja sve imam? Storage. Ok, šta je ovo? Aha. Obnovljava police. Ok, product license. Ovo... Mislim ja level uopšte, čekeri. Zašto meni tako sporo idu leveli? Doviđenja. Znači... Dobavim ja kao da ja imam kasjerku lepo. Ovo smo pokupovali. Dobro jutro, gospodine. Au. Ćao. Koliko je voda? Neću da menjam. Opa. Grabi kao da će ga ukrade. Oh my god, bro. Daj mi ga mu proverim od džepova. Oh, hell no, man. Dobro jutro, gospođo. I vi u kešu. Beg, doviđenja. Da, ja nemam novu misiju. Nisam siguran šta treba ga radim. Da vidim ja samo level 10. To neću skupiti. Ovo je isto level 6. Dobro jutro. Šta kaže Black Tea? Ja ga ne smanjujem, nažalost. Ali pisalo mi je... Sekunde, ovako je lakše. Ovo je sve skupo. Igram ga u drugu programnicu, ška si mi došla ovdje, ajde, čao. Jel ja mogu... Zato što... Pisalo mi je kao... Šta je ovo? Aha, ja ovo moram da plaćam dnevno. Black Tea is too expensive. Idu drugu programnicu, pa uzmi. Au, toga imam baš puno. I hleba. Ova se nakupovala 7,50. Vega jednik. Zar nisam smanjio, čekaj. Hleb. Nešto morat ću malo da smanjim. Stavit ću 4. 30. Ok, šta je još rekao? Black Tea. Ajde, stavit ću na 6. 80. Ovo je ok. Pahuljice. I one su ok. Znači ja ću morati kako da... Što je ovako spustio glavu.
Jel nije ukrao nešto i on? Ja ću morati kako malo da menjam cijene. Da bi oni zapravo kupovali kod mene. Kafu i mleko je kupio. Planira ga pravi belu kafu. Kafu i mleko je belu kafu. Dvanaest, šest. Moram ja ga pazim na to. Si bezobrazna. Pa sad ću ja ga budem bezobrazan. Tu došla jedan leba, daje 50. Nisam ni ja lud. Sljedeći put ću ju u centima vratiti. Evo, onda će biti veselo. Ajmo i ovo da platimo. Znači... Dobar dan, gospodine. Segam. Doviđenja. Ovo je neki bogataš. Koliko centi? 40. Vidim, čega mi je poneskalo? Treba mi paska. Market. Paska. Treba mi... Kafu su mi svu pojeli. Treba mi i kafa. I ulje. Čega vidim samo. Nemam jaja. Jaja. Jel ja to mogu odmah sad da kupim? Mogu, okej. Koliko? Okej. 4, 20. Sad su počeli neki teški buržuji da mi dolaze ovdje. Mislim, nije da mi se ne sviđa, ali daj mi tu $1000 za flašu ulja. Šta je ovo, kafa? Tako, samo sekunda. Ovo je samo ulje. Znači mogu da završim dan. Samo još da uslužim ovog gospodina. Kartica 14.6. Da ja ga zakvarim, da ne može niko više da mi uđe. Pročula se moja radnja. Jesam ja kupio brašno? Ček. Aha. Znači ja tu mogu da vidim, okej. 26.5. Sad ću da vam pokažem, vidite. Evo, ovdje ovako. Tome je opala, a jajima je porasla. Opa. Znači ulje možemo da povećamo. Market. Idemo -6. Samo sekunde, ja ga provarim. Paska. Ićemo na 4. Šta je još? Ulje, paska. Ovo je opala i brašno je porasla. 5. Ovo me beš opala. Jel' tako? Tako je, okej. Ček, ja samo da kupim. Brašno mi treba. Mislim, glupo je što ja ne mogu da
oskrijem to jedno onako sa strane ili nešto tako, nego moram da imam, vidite, jedno brašno ovdje. Kao da smo sirotinja neka, ne biznismeni. Opa, kupuje se i leba. Ovo će mi sad $1000, pazi sad ovo. Dobro je. Dobro jutro, gospodine, kartica 13. Problem je što ja nemam nikakvu misiju. Zašto ja nemam misiju nikakvu? Samo ja ga uzmem. Da poplaćam ovo. Dobro jutro, gospodine, 266, doviđenja. Ja ovako nikad neću zaraditi pare. Neću ja više da vraćam banci dugove. Ili mora malo više da se pročuje za mene. Da nađemo ovako neku maskotu ovdje da igra. TikTok dance neki da privlaču mušterije. Mislim, preće okerak je laj, dobro. Dobar dan. Koliko? 30. Ovaj kaže da mu je brašno preskupo. Ima sreće. Znači da je dal nešto u centima bi mu vraćao. Do plafona bi gore naređao cente. Ovo ovako je beskorisno, realno. Znači meni treba ovo. Segarne, skačka 1. Koliko? Hvala. Ako možda znate da li postoji način da ja brže prelazim ove levele, napišite u komentarima. Ovo ide mnogo sporo. Baš sporo ide. Možda ja treba da budem 6. level da bi mi se otključalo nešto novo, ali ovo ovako ide mnogo sporo. Voda je preskupa, koliko? Nije ni dolar više nego u običnoj. Ali zato ima za ovaj čaj koji košta $28. Razumete? Strašno. Ajde, izlazi napolje. Kak ne vidim bre više ovdje. Jel će i ovaj ga prokomentariše nešto? Neće. Hoće. Polomit ću ga sad. Sad. Ja bi mogao još jedan šećer ga kupim. I tamo mi ponestaje sir. 5.5. Znači, idemo u market. Znači, šta smo rekli? Šećer, sir. Purchase. Ovo se nakupovo. Evo vidite kako gleda, dobro, sve gleda normalno. Gleda nešto u pod, kao da je nešto ukrao. Šta je ovo, susu? Treba bodyguarda nekog da kupim. Evo i ovo me skupa vode. Karticom, 58.5. $216.
A ne može ga se kraga, okej. Evo nas, 6 smo level. Šta smo mi kad smo sad otključali? Ovo. $400. Ju. Čekaj, upalim svetlo. Svetlo, ne svetlo. Ovako. Ne znam zašto sam krenuo cenke. Sad ćemo ovome ovako. Samo sekunda. Evo mi nabijemo cenke. What the dog doing? Znači idemo ga 14 ovako. Pa makar mi crkao miš. Evo nas. Tu smo. Ajde. 26, 9. Koliko ga je? Kako? Samo ja ga zakvarim. Imam $400. Jel si ovaj požalio na nešto? Jel treba i njemu ga prške centi? Aha, ste vidjeli, krenuo je, ali... Znači, score level, vidite. Ali dobro. Znači, treba ga smanjimo, možemo ga povećamo paski. Pasku ćemo sad najlaganije na 5. A brašno je palo malo, njega moramo da stavimo na 4. Kad ja otvorim ovo odmah, šta nam poneskaje? Poneskaje nam žikarica. Znači, ja ću odmah ga plakam ovo. Neću ovo da plaćam. Znači, žikarice mi trebaju. Ste vidjeli kako su oni brzi? Kao nema ni ga krepneš, ono ti stigne. Dobro jutro, gospođo. Karticom, a? Danas kako peka, čao. 6.5, čao. Da li mi ovdje sve imamo? Znači, poneskaje nam malo vode. Ulje imamo. Okej. Leba. Ali ja ako uzmem ovu kafu, kafa košta $50. Mislim, ja lepo zaradim na njoj, to je skal. Vidite, ona je sad uzela 2. Vidite sad. $30 samo od nje. Uzet ćemo mi sad kafu. Samo ja ga... Znači, rekli smo... Nećemo plaćati dug. Dobro jutro. Škava samo došli da uzmu. Opa. I brašna nam poneskaje. Opa, izvinjavam se, gospođo. U žurbici sam malo i... Ška? Ovima je sve skupo. Ali mogu ovako, ne. Da li mogu manje od onoga što piše? Ok, znači koliko? $2 i 40 centi.
$3.40. Dobro, fino sam zaradio sad. Ali sve su mi pokupovali. Čega mi sad fali? Ulje. Ulje bi mogli da kupim. Hleb. Voda. Sekunde, ja kad ga uzmem odmah. Znači, ulje, leba, voda. Ovaj se požalio na nešto. Polomit ću ga sad. To je problem što ovi proizvodi za frižider, njih ima baš puno u kutiji. Ja se izvinjavam, samo sekunda. Gdje sam ja ono još imao ulje? Au. Morat ću ovako opet da ga izgojim. Puno njih čeka na kasi, moram ga požurim. Karkice glas 1.9. Šta? Kako nije moglo da nađe, evo sad je dobio vodu. Ovo je skupa voda. Oni se vakiju za glavu koliko im je skupa voda. A ga ja ću da pokušam. Ajde neku karticom. Znači 18. Ja ću napisati 17.9. Aha. Mora baš 18. Dobro. Znači ne mogu da smanjim cijenu na kartici. Pa dobro. Previše mleka imam. Baš puno mleka, okej. Susu imam, brašno mi ponestaje. A ja sam te život svojega u njoj. Dao sam u njoj, ona mene nije shvatila i htjela. Opet mi me vratila. Dobar dan, gospođo. Koliko? 19. 19 tačka. Pa samo ga upalimo mi svetlo. Karticom. 34. Dobro je, ovo smo nekako zaokružili. Ova se nakupovala. Baš sam dosta zaradio sad. Poneskaje mi paske. Da ja odmah kada kupim. Ili ne, kupit ću je sutra. Zato što je možda opadne cena. Neću da platim ovoliko skuplje. Aha, moja greška. Ali požalit ću se kako nema paske. To mi loše utječe na market. Nisam vidio šta je ovome skupo. Ok. 18.9. Sam nije bio neki liku. Vjerovatno mu sve bilo skupo pa je izašao. Oil. Cheese. Ovima je sve skupo. Eno vam ga market preko puta, je beže napolje bre. Treba ja ga kupim nekog bodyguarda ovdje. Da izbacuje ovu gamad. Ima sreće. Čega mi ponestaje ovdje? Nemam pojma. Mleko imam svuda. Jaja mi poneskaju, okej. Ali ljudi, znači, to ćete vidjeti u sljedećoj epizodi. Ako vam se sviđa ova epizoda, obavezno ostavite like.
ostavite neki komentar, pomozite mi šta ja zapravo treba ovdje da radim. Nemam, kao što vidite, apsolutno nikakvu misiju. Ako znate možda kako da poboljšam, da dobijam ove poene mnogo brže i bolje, napišite to u komentarima. Pretplatite se na moj kanal, kliknite zvonce da vam stižu obaveštenja, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!